Ciao! Žurka će biti u kompresoru, mi je pravimo. Žurka koju pravimo u kompresoru. Dođite na žurku. Biće devojaka i natpisa i biće seča basovima i seča visokim tonovima. 21. oktobra u kompresoru će Skoba Label Night. Nastupat će brojni. Cena karte je nekoliko dinara. Dođite. I ko dovede četvoro, pet isto plati kartu. Al duplo više. A onda ima povraćaj od 50%. To je samo do 12 akcija. I još neke stvari sam trebao da kažem. Da, Teskoba je, to je izdavačka kuća. Dobra. To je, 3 godine postoji. Sad mi pravimo žurku, čast. Biće i stranci i domaći. Do jedan strana muzika, od jedan domaća, publika bira. Biće vrelih plesača za devojke. I popust na piće u kupatilu. Česne. I bit će još drugih stvari. Opasnost. I požude. Seci.